Planovi za budućnost. Planovi za budućnost su da, a to smo pričali, ajde, i rekao sam da ću to i reći u toku emisije, da posle ove Super lige završim karijeru i to je to. Praktično želim da ostanem u košarci na neki način i o tome smo pričali. Nećemo otkrivati još uvek šta i kako, ali želim da završim karijeru, mislim da je vreme za to. Naravno, fizički se dobro osjećam i mogu bi da odigram sigurno još par godina na ovom nivou, naravno, ali mislim da je vreme i za neke druge poslove, a u junu punim 32, tako da mislim da je stvarno vreme za nešto novo. Koliko je teška bila odluka? Pa i ne tako. Nije? I ne tako. Ja sam rešio, kad već pričam o tome, rešio sam i na kraju prošle sezone da će ova sezona koju sada završavamo biti poslednja, tako da tako će i ostati.